U svoj biznis Nebojša Milović uložio je samo rad, a obilato koristi ono što je priroda dala. Ovde živim i bavim se, prerađujem divlje plodove. Znači sve ono što je samo niklo, što se ne reže, tretira, obrađuje, đubri i tako. Znači što samo niče, samo raste, sazreva, to što sazri, koliko sazri, to prerađuje. Od ranog proleća do kasne jeseni ovaj neumorni čovjek prikuplja samoniklo voće na obroncima Svrljiških planina. Koristim za sad 10 vrsta. Divlja kupina, divlja trešnja, divlja jagoda, dren, trnjina, šipurak, zova, crni dud, crni glog i vinogradarska breskva ili praskva, praskva, zavisi kako ko zove. Zvuči jednostavno, ali nije baš tako, kaže Nebojša, jer sama berba samoniklog voća je lak posao, ali treba doći do njega. Nije jednostavno, ni malo, jer to nije na jednoj površini. Znači ja s proleća, kad počnem da cveta, krenem u prirodu i zapisujem, pa pravim čak i šeme, gde šta cveta, naročito kad je u pitanju divlja jagoda, kad je crni glog u pitanju koji je vrlo redak. Ja vidim gde je cvetao, pa onda zapisujem da bi posle kasnije mogu da nađem. Ono što prikupi, Nebojša pretvara u džemove ili slatka, koristeći tradicionalnu recepturu ovog kraja. Trudim se da maksimalno malo, što manje trpi preradu sama voćka. Znači, od branja, pranja, mislim, preko pasiranja i kuvanja. Svoje proizvode Nebojša pakuje u male teglice jer kaže ono što pravi nije samo poslastica, već i lek sa Svrljiških planina. Iz Vlahova, Zoran Radenković, Televizija Pink.